Moje ime je Sara Jelengov, dolazim iz gimnazije Pirot, prva sam godina. I danas sam uzela nagradu za osvojeno 9. mesto na republičkom takmičenju u plivanju. Ali si proglašena za najbolju plivačicu, tako. Reci mi, da li ti znači ova nagrada, da li si očekivala? Da, i tekako mi znači. Nisam očekivala jer pored mene se nalaze takođe i još uspešnih plivača, ali eto, veliku zahvalnost im dajem jer mi to puno znači za dalji razred. Eto, kada si počela da se baviš plivanjem i zašto baš plivanje? Pa, generalnom sportom se već bavim od svoje 6. godine. Prvi koraci su mi bili u atletici, međutim kasnije to prešlo na plivanje, zato što je plivanje to je druga sredina, prvo i drugačije je od ostalih sportova, pa eto sada uživam u tome. Reci mi, kakvi su ti planovi za dalje? Tek si na početku, tek si u gimnaziji, da li će možda neko tvoje buduće opredeljenje imati veze sa sportom? Pa, za dalje planove, to ću planirati, još uvek se ne zna, ali trenutno ću dosta raditi, to mi je u planu, a eto i Pirot, sam grad Pirot pruža neverovatne uslove za rad ovde i sticanje dobrih rezultata, pa evo i sada u avgustu se otvara i otvoreni bazen, koji eto meni dosta znači, a ne samo i meni, nego i ostalim članovima plivačkog kluba Sveti Sava.